Dobro Ste trebali veče. vojca da pobegnete iz kadra. Dobro veče i dobrodošli u Društvo ljubitelja fantastike Lazar Kovačić. Pre 3 godine smo ovde obeležili 20-godišnjicu emitovanja kultne serije Buffy ubica vampira, gde smo upoznali jednog od najomiljenijih i karizmatičnijih vampira na malom ekranu. 3 godine kasnije Angel je dobio svoj spin-off, a mi smo dobili proširenje, produbljenje i pojašnjenje njegove priče, Vampira sa dušom. Ja sam Jelena Katić-Živanović, književni prevodilac i potpredsednica kluba. Sa mnom večera su Nenad Bekvalac, koautor Šok koridora, dramaturg, filmski kritičar, filmski arhivista, i Mateja Vidaković, narativ game dizajner, bubnjar i onaj lik što spamuje muzikom. Njegov izbor. Istina je, šta sam? Da je samo muzika. Ne, da je samo muzika, da. Dakle, znam da postoje ljubitelji ove serije koji nisu gledali ili nisu hteli da gledaju Buffy, jer su smatrali da je to klinačka serija, čak su više ženska serija i bilo je svakakvih, jel? Ali su, na primjer, voleli Angela bez obzira na to i gledali. A sad mene zanima prvo kada ste vi gledali. Da ste vi gledali Angela od Buffy ili samog Angela? Šti ja prvi. Da, pa ja imam zapravo malu kratku pričicu, ako mi dozvoliš, baš vezano za moje prvo iskustvo s Angelom, gde ja sam gledao Buffy pre nego što sam gledao Angela. Dopalo mi se, ali nisam sad nešto odlepio, to je više moja sestra voljela, ali smo gledali i zajedno i kao... Godina si imao. Znači, ja kad sam Buffy sam gledao malo, pa sam gledao film, koji nema veze života, a onda sam sa nekih 14, tako nešto, sam već kao nagledao se Buffy. Međutim, pojenta je kad je Angel krenuo, ja se baš primio do te mere da sam, znači u tom trenutku ja sam tek počeo da mršim, duplo deblji sam nego sad otprilike, a manji. I onda sam u suštini toliko bio opsednut time da sam kupio ovaj kaput i jedno 10 V izrez majici, uskih, previše uskih za moje debelo tijelo, ali ja sam teo da budem u fazonu i onda sam išao tako i vrebao po mraku svojih glorious 15 godina, 16 godina. I to mi je jedna od prvih serija tog tipa da sam se baš najklasičnije moguće isprimao. A onda sam imao onu situaciju koju dosta ljudi ima da raste sa serijom i generalno, i kako serija postaje, ajde kažem, diskutabilno koliko je Angel postao mračniji, ali svako postao širi od to kao mini noara, LA noir fazon. A to se potrefilo s tim što sam ja takođe igrao i Vampire the Masquerade, i to mi se sve složilo u jedan tako mozaik, tako da ima specijalno mesto na srcu. Angel. A sad sam baš pričao o Nenadu kako smo sad x godina kasnije, ja sam gledao više puta umeđu vremenu, ali sam sad počeo sa svojom devojkom koja je 91. godište i nije nikad gledala Angela. Malo je gledala Buffy, ali diskutabilno kako se seća ičega. Sam počeo gledam s njom. I malo sam se uplašio prvo, pošto sam ja toliko prehajpovan došao i toliko sam izreklamirao sve. Nekako smo krenuli gledamo, rekao, ovo će biti katastrofa, sad će onda da pomisli da će da gleda umetničko delo, razumeš, i onda će da... Međutim, 3 epizode već se i ona hukovala i sad kao u procesu smo ponovno binge-ovanje Angela, tako to je moja mala priča. Pa dobro, ja sam prvo krenuo normalno od Buffy prvo od filma, koji zapravo nema nikakve veze sa serijom, sem ono kao što deli ime i što je srednjoškolka u pitanju. I tada su ovde bili, ne računajući Skrobonju, koji je držao u to vreme, negde da, u stvari ne baš, 97. nisam dolazio da je tad držao klub, ali je bilo takođe video klubova koji su skidali sa satelitskih kanala serije i to su ono kao pakovali po 3-4 komada na kasetu i onda si to tako gledao i došao sam do Buffy. Normalno sam gledao Buffy, onda sam prešao na Angela. Buffy sam gledao, evo baš sam pričao malo pre 8 puta svih 7 sezona, a Angela sam, pošto sam znao da će ovde da pričam, pa sam ga izmidžao ponovo celog 6. put, tako sam mogao sve epizode 6. put i čisto se podsjetim svega.
I da, mislim, interesantno je, ja volim Angela, ali više volim Angelusa, to je što je. I volim Angel u onim trenucima kada zapravo nije Angelus, ali zapravo pokušava da bude Angelus kada preti ljudima, kada je tako voli da se poigrava sa njima, zato što je tada najinteresantniji. Jer, mislim, stvarno je mnogo interesantniji kao takav, nego kao Dobrica, moram priznati. Kako bi Spike rekao, Dalazov lamp, kako beže? Da, ja mislim da jeste. Pa dobro. Je se promenilo nešto u utisku od prvog do poslednjeg gledanja? Pa ne. I dalje mi je dobar, mislim, nema šta. Dalje može da bude aktualan, delimično, ajde, ipak živimo u nekom svetu gde su sada tableti, telefoni, računari i neke druge stvari su u fokusu, ali mislim da bi moglo da se provuče. Kad ih gledam ponovo, pa kad prevrću po knjigama i dalje... A oni kompjuteri, izvini, kad Kordi kucka na onom šta je, ali predobro je. Dobro jeste, neki od nas su i to i doživali. Dobro, mislim, Buffy je bilo more nerd serija što se tiče kompjutera nego što je Angel, oni su se više osvojeni tehnologije nego što je Angel, moram priznati. Da, meni prijelo, zapravo to, baš mi je to prijelo, sad kad gledam ponovo sa Ginom, prija mi to, ta kasne 90-te i estetika i, osim što me nostalgija radi, takođe i format serije i način na koji je režirana serija, taj starinski, to se više ne radi tako. Sad su uglavnom serije mnogo više, da kažemo, grim dark, ozbiljnije, HBO generacije serija. I to je cool, i to ima svoje mesto, ali mi nedostaju te neke, da kažemo, nevinije To je ono što Angel uče i od Buffy, naravno. Pa da. Što se tog formata tiče, kod Buffy smo imali malo drugačije, imali smo taj Big Bad s kojim se razračunamo na kraju svake sezone, a i taj Monster of the Week format gde se razračunavamo pomalo sa svima. A kod Angela čini mi se da nismo imali takvu vrstu narativnog toka, da smo imali nekako iseckane delove koji su ili preklapali ili nastavljali, ali nismo imali, osim one predodređene apokalipse na kraju svega, nije bilo to, taj neki ark cele sezone koji se uvek razreši na kraju. Pa što on počeo, kako sam ja čitao o tome, originalno zamislio da to bude L.A. Noir u suštini i to se vidi u prvoj sezoni. Pa da, i tu negde krajem druge je prestalo skroz da se ostavlja na taj format kao male misije u mračnom L.A.u i kao počelo da ide na taj više epski, apokalipsa dolazi i ti meta zapleti su počeli da se javljaju koji su u suštini osobina te neke, da kažemo, fantasy estetike, ako to nije fantasy, ali kao taj neki moment kao imaš druge dimenzije, pa kraj sveta, pa Old Ones i pa Meni je bilo interesantno jer kao Angel je počela kao serija, Buffy je počela kao serija koja je bila, ajde napravimo tinejdžersku seriju, što je bila ideja Josha Whedona, da napravimo tinejdžersku seriju u kojoj neće se nositi sa normalnim problemima, ne znam, matematike, ljubavi, nego da se nosi kao svi ti problemi da budu predstavljeni kao u nekom kao metaforički prikazano u vampirima i nekim drugim stvarima. Magija, adikcija prema magiji. Interesantno, pošto kad je došlo do kraja treće sezone, koje, kako se sećam, treća sezona Buffy je bila u tom trenutku popularnija od trenutne sezone X-Filesa. I povedeni time, su rešili da naprave spin-off Angela i tražili su da bude kao mračniji i sve ostalo, mislim, ne može više bude tinejdžerski, jer on nikad ni tinejdžer, mislim, nije bio, mislim, on ipak ima 200 i kusa, koliko, 250 godina skoro u tom trenutku, tako nešto, i kao, eto, kao bavi se tim odraslima. I to je interesantno, kad su pitali sad kao šta bi bilo kao da se napravi nova sezona kao sa starim likovima Buffy, što su svi su oni, mislim, bez obzira koliko to neki fanovi žele, nema svrhe, ali to je stvarno bila adolescentska serija i jednostavno to se videlo, znači, kroz srednju školu, fakultet, problemi koji se nose kad završiš fakultet, kad treba da zarađuješ. Mislim, bilo onako poprilično i dobro je da se završila u tom trenutku koja se završila, jer jednostavno sve što se moglo da se desi među ligama nije moglo dalje da ide, dok Angel je, nažalost, nasilno završen,
s onim epskim krajem kad oni kreću u bitku, što nije trebalo se desi, ali koliko sam čitao, to je bila greška Josha Whedona koji je tražio da se odobri serija od strane kuće, kao u tom neki, nije prošlo ni pada 7-8 epizoda te poslednje 5. sezone, znači kao taj prevremeni je tražio od njega i onda je jednostavno tadašnji ljudi koji odlučuju executive su bili u fazonu, bez obzira što ona bila najgledanija u tom trenutku, oni su jednostavno rešili da je ugase i ostali smo uskraćeni za taj neki kraj koji je, mislim, treba da bude. Mislim, što se nastavilo kasnije u stripovima, ali to nije to. Kažem, nije to, da. Imali smo razne priče posle u stripovima i tu već... Ja, nažalost, nisam, baš sam pričao sa njim, nikad nisam mogao da pročitam nijedan, uvek sam, kad nešto nađe na netu da umije da se skine, kao, ne znam, ima 6 epizoda, 6 kao svezaka, imam 1., 2., 4. i 6. Mislim, kao uvek mi fali nešto da bi kompletirao priču, to mi užasno nerviralo i nikad nisam završio zato što nisu bile kompletne. Čisto ti neki, Znamo, bio je veliki reboot prošle godine, ja mislim stripova, i sad ide i Buffy, ide i Angel novi, i idu i Buffy i Angel, znači trenutno ima 3 sveske, 3 različita stripa koja su trenutno, znači sad izlaze u Americi. To je Buffy i koji se paralelno dešava sa Angel i ovom, kako se zove, i Fate. Pa nije neko želim, 3 različita stripa naslovi su, znači Buffy i Angel i njihov crossover Buffy i Angel. Da se vratim samo korak unazad, taj Angel je, kako sam ja čitao, makar da je njihova namera bila, baš taj logički nastavak te, znači kao adolescencija, fakultet, to se sve završi. Veliki grad. I onda kreće veliki grad, nalaženje posla, u smislu nalaženje posla u LA-u, you either make it or you don't. I ti pozvani, tu je Cordy došla kao odličan, onako, meni je njen, da kažemo, ark jedan od omiljenih, naravno pošto ja nju pamtim iz Buffy. Da. I ona je tačno vrstu... I tamo zapravo porasla na neko... Ne, jeste, nego kako to krenulo paralelno, šta to beše krajem, znači, 3. sezone Buffy počinje Angel. Da, odnosno 4. sezona Buffy je paralelno sa prvom Angel, ali ona je u tom trenutku i dalje ta praznoglava Cordy. Donekle, ne znam baš, ona je ipak dobila neku dubinu pri kraju 3. sezone Buffy kad je izgubila bogatstvo roditelja i sve to, i taj onu privilegiju koju je imala, mada opet ne možemo da kažemo da je bila baš toliko isprazna ako se već družila sa njima sve te godine. Ne, pa nije ona, mislim, pričamo o nekim kao arhetipima, stereotipima, s kojim se on stalno poigrava, vidim, i to mi se isto sviđa jako, što nijedan lik, svi likovi se foliraju da su dvodimenzionalni, a nijedan nije. Retko koji lik je baš ono da kažeš, čak baš sad, dok sam gledao sa devojkom koja gleda prvi put, imali smo situaciju kada ima jedna epizoda, mislim da je to 2. sezona, kada se Wesley spasi onu devojku, otac hoće da je mafijaš, hoće da je Viktoriju bogatašicu. I oni se smuvaju na kraju te epizode i Wesley sad sreće. I budu ostati zajedno. Ali to je kvaka, znači u sledećoj epizodi od nje nema ni traga ni glasa i Gina kaže, kako je glupo, zar nije on imao sad kao devojku, baš je glupo što kao ona samo nestane. Epizoda poslednje, eto ti nje ponovo. I svaki lik, čak i najveći epizodni kao henchman, ima barem neki mali onako arkić, kao nešto se desi tu, ima neko poreklo. I meni isto smo pričali pre nego što smo krenuli da kao, Angel je zapravo dosta progresivna serija, ali ne u smislu, kad kažeš progresivno, danas ljudi se obično naježe. Zašto? Zato što uglavnom kada se nešto što je labelano kao progresivno danas je nabijan ti na nos, ovaj je crnac, ona je azijat, oni su gej, moraš da prihvatiš to, inače si govnar. Izvinjam se. Međutim, ovde mi se dopalo što je to tretirano, sve što se sad smatra kao mora specijalno da se izoluje i da se budemo jako progresivni oko toga, je tretirano sa jednim poštovanjem koje kaže ovo je prosto tako, ovaj lik je gej, ali kao nije to kao centar njegovog bića, oni su, znaš, kao u Buffy, mislim, meni je to isto Buffy bilo uvek fenomenalno, što ima taj neki normalan odnos bez otklona, znači nije kao da neće se baviti time uopšte, ali nije ni kao da ti crta
onako, nego je sve prirodno i organski, pa više da je lore drag u suštini. Lore je totalni drag, ono. Mislim, interesantno ta transmedijalnost uopšte čelog tog Buffyverza koji kreće od filma, pa se prelazi u seriju, pa dok je bila popularna serija konkretno, krenuli su da izlaze romani, koji su takođe pisali ljudi koji su pisali scenario, ja imam jedno 3-4, sam kupio, pa onda odatle ponovo se izlazi druga serija, pa stripovi već počinju da izlaze, ja mislim, dok je bio, nisu stripovi prvi put izlazili kad se završio Angel kao Angel, već ih je bilo pre toga. Koliko ja sećam da... Season 8 je išlo za vreme 5. Dark Horse je prvo radio prve stripove, onda su preuzeli drugi. I interesantno je koje to je, mislim, ne znam da li je bila igrica neko u pitanju, više ne musim se setim, to je onako poprilično otišlo na sve strane, ali ono što mi je interesantno kod Angela, za razliku od Buffy, znači sami negativci su mnogo kompleksniji nego kod Buffy. Kod Buffy je to, kao što si ti napomenula, kao sezona i kao ode. Jedini čovjek koji je, to je poslednja sezona Buffy, Caleb. Caleb je zapravo najveći negativac tu i jedini ono koji je ozbiljan, koji se ostalo, ona Glory koja je bila u 5. sezoni, ona je bila onako šašava, ludača, ne znam, tako se ostalo, dok kod Angela su svi onako, znaš, ono, baš su zajebani, znači, onako, užasno su mračni, čak i one, kada dođe onaj Beast koji treba da štiti rođenje Jasmine i ostalo, Jasmine je tu bila možda najlošiji kao negativac, nešto su to onako, nisu baš dobro odradili, ali s druge strane imamo onu konstantnu kroz sve sezone, to je Wolfram Hart, Lindsaya koji je ono kao super Laila. Čak i Eve donekle koja je onako malo, ali i Morgan koji se pojavljuje u poslednjoj sezoni. Ja znam samo da moja devojka koja će me zasmejava, Can I be ovako, Darla, Angel. Ja se sezona dobro, razumem da je ne voliš, Dina, u redu je, ali i Lindsay je nam je omiljeni, zato što je, meni su Wolfram i Hart i Lindsay generalno, a i Laila, onako odličan primer ventru vampira iz Vampire the Masquerade. I generalno ima tu mnogo, mislim, tih, nisam ja za džabe u to vreme igrao Vampire the Masquerade i Angel je bio u jeku, jer ima veliki presek između ljudi koji pikaju Vampire i koji se lože na Angela. I meni se sviđa zato što gomilu tih, što kažeš, neprijatelji su relativno složeni, skoro uvek. Nije ono da možeš da pokažeš na ovaj deo serije i kažeš dobro, ovo je baš onako cheesy, ovo je bez veze, ali ovaj lik, ovo je do jaja. Znaš, ima nekih glumačkih propusta možda, ali retko kad... Nismo pričali, meni najveći glumački propust je sa Angelov sin Connor. Connor, jesi, slažem se. Slažem se, to je... On je jedino me nije nervirao, to je u 5. sezoni kad se pojavi kao normalan dečak. Kao normalan dečak. Kad nije angsty teen. Taj kao angry teen, to mi je onako... Ali interesantno je da su neki likovi... Mislim da to jeste bio delimično deo njegove uloge zapravo, da bude takav, ali mislim da taj momak uopšte nije imao neku hemiju na ekranu. Nešto mi je tu falilo. Interesantno je taj razvod glumca samog Davida Boreanza od samog Angela. Baš sam dao skoro neki intervju sa njim, pričao je o 3. sezoni SEAL tima i snimanju ovde u Beogradu i pričao je, pokazali su mu sliku, on i Buffy, on otprilike ima tipa 40 kila manje. Da, što se zapravo vidi od 1. do 5. sezone. Znači ne, to se vidi kako se čovjek, misli kako se menja, što obino da je vampir koji se ne menja, znaš, kad pogledaš kako izgleda u prvoj sezoni Buffy, kako izgleda, mislim, generalno, već kad je krenuo Angel, mislim, ono drastično je pomenjen. Mislim, bez obzira što čovjek nije on kao u fazonu, kao on sa kuni sa 17 godina, on u prvoj sezoni Buffy ima 27 godina, znači on nije mlad čovjek, mislim, to je definitivno, mada mislim čovjek za svojih 50 godina sad izgleda super, ali interesantno je kako se njegov lik menjao, jer on onako u prvoj sezoni Buffy, on je bio poprilično onako neki nesnađeni kao vampirčić, znaš, ne možeš ti uopšte da vidiš, mislim, to je onako i super je su ga razvili mnogo. I interesantno je Darla, koja je u prvih nekoliko epizoda Buffy, kako je ona je zapravo neka plašljiva, kao ja sam bad Ed, ali plašljivi potrčko za ovog mastera,
koji ono kao nešto se odsao dok je ono ovde, mislim, kada se pojavi mnogo je brzo otišla sa scene. Nešto je brzo otišla, nego ono uopšte nestaješ uzeti da je ona bila takav kao zapravo, kao badass, kao uopšte, i onda ti kada se pojavi Angelu, kad je resurrected, kad se ostalo... Zapravo se pojavi prvo u onim epizodama Buffy. Pa jeste, ali tu nije, znaš, tu nije ostalo, nego ovde baš kad se ima ono kao nešto što... Human Darla je sjajan. Darla je baš ono dobar i kompletan, znači apsolutno nema veze s onom damom koju gledaš u prvoj sezoni Buffy, mislim, to je jednostavno kao, znaš, ono nema sve, dok je Drusilla konstantna, ona je ludača... Mene Drusilla nervira u suštini baš zbog istih razloga, zato što je meni ona kao karikaturna ludača i bude i ostane karikaturna ludača i to je to, kao Drusilla. Ali to je ona varijanta kad je, da je Angel nju takvom napravio zapravo. Ona jeste imala taj neki... Imala je taj vid, taj sajt, ona je već imala malo neku crtu, ali zapravo zbog mučenja koje je doživela pre nego što je on ju pretvorio u vampira, ona je ostala takva kakva je da bi to mučenje trajalo dokle god traje njen večni život. I mislim, nekako mi je žao zato što se ona samo izgubila, mislim. Da. Jednostavno je samo nestala. Jedna stvar koja je meni interesantna... Ona je sjajna ovako, mislim, može da te nervira, ali njen nastup takav kakav je vrlo upečatljiv. Dušana dobija veći prostor u stripu, posle čak i pisala nekoliko scenarija za... To je zašto BDS, to je cool. Ne, jedna stvar koja mi je interesantna bila opet sad ponovno gledanju, gledajući Ginu kako gleda, kako se ona vezala za Doyla. I onda kad je Doyle, spoiler alert, iznenada pogine, jel te? Kao žrtvuje se, da. I onda sam ja, mislim, sačekao sam da prođe ta scena i to sve, onda da krene sledeća epizoda, da ona shvati da je to. Da nema povratka, da nije. I onda su on kako... Onda sam mi objasnio ceo kontekst, a ceo kontekst je glumac, taj Glenn Quinn, je dobar prijatelj, inače, Borenazu, od samog Angela, jel to, Davida Borenaza. Oni su bili prijatelji, ko zna ko je tu backstory, da li je sad on zbog njega dobio taj posao, ali oni su bili jako dobri prijatelji. Međutim, on je imao problema sa drogom i sa kockanjem, onda je kupio lokal u LA-u, gde su oni svi blejali u pravom životu, mislim, glumci, i družili se, međutim, zaduživao se i ta droga ga je, progonila, i na kraju su bili prinuđeni, u suštini, da ubiju tog lika, zato što su bili prinuđeni da s njim prestanu da rade, što je slomilo, bilo jako, kao te pričao je Boranaz o tome kako mi je bilo teško to, i onda je neko godina kasnije lik umro, predozirao je. I Lon je umro od raka, ako se ne varam. I ta neka paralelna, real life, tužna priča sa Doylom, sad kad gledaš ponovo, baš mu daje neku, baš je heavy, znaš, poslednja scena gde on kaže, am I done here? I kao rez, i više nikad ne vidiš lika, i 3 godine kasnije taj glumac umre, i kao, wow. Vidiš ga zapravo u 100. epizodi, ponovno, da isti snimak. Pa da. Ali dobro. To je jedan od onih. Tako da mala priča iz stvarnog života. Baš smo pričali to, recimo, neki likovi nisu dovoljno, u stvari nisu im dali dovoljno prostora koji se pojavljaju kroz Angela, a pritom su jako dobri. Angela devojka u 5. sezoni, Nina Ash, Vukodlačica. Ona dobija, posle u stripu dobija mnogo aktivniju ulogu, kao i Connor. I Gwen Raiden sa ovim svojim, ona takođe dobija aktivniju ulogu i totalno je neiskorišćenja ova što držiš kao shelter za ovome, zato što se ona provlači baš a to se ljudi, kad sam pričao sa ljudima, ne sećaju se, ona se pojavljuje u drugoj sezoni, Buffy dolazi sa onim frikovima koji se lože na vampire, pa tu menja ime, pa ju poznaje Buffy, i Buffy joj daje ime Anne kad je ostavlja... To su već dve različite epizode zapravo. Prvi put se sreću tamo, kad je ona izbaci iz onog kluba i kaže... I sreću se posle toga u LA-u, kada je ona kao, opet je promenila ime, ne svađa sve, konobarica,
daje onu kao karticu M, kako se ona zvala, kako se ona i ona preuzima predstavljala. taj njen identitet I ostaje M do kraja. Ostaje do kraja i ona nije dovoljno, znači vidi se kao su hteli nešto da rade sa njom, ali kao nikad tu nije otišao dalje. Da, to je šteta zapravo. Da, mislim, vrlo moguće da su hteli da ona bude love interest ovog Angela, ali da se to nije razvilo u tom jer ona inače, ta glumica, nije glumila je jako malo, mislim, uopšte nema. Dosta njih je, mislim da Gana nisam vidio nigde više. Da, ne, on isto ne. I Conor, naravno, omiljeni. Zar Gunn nije u Angels, Shieldu posle? Jer jeste? Ja ne znam da to. Ja mislim da je Gunn u Shieldu posle. Gunn beše crnac. Da. Ja mislim da on je u Shieldu, on je majstor. On nije neki glumac zapravo. Mislim da je on u onoj on je majk. Što radi eksperimente na njim, što mu zakačano na leđu po ovom Shieldu, ali mislim... Jeste, da, to se nešto pojavio jedno epizode. Pojavio se više, ima ga kroz celu sezonu, ali mislim ne nešto preterano. Bledo napisan lik, pa ga... Interesantno je da David Boreanaz je zapravo u svim svojim inkarnacijama i drugim ulogama sili butu i sada u silu zapravo nosi sve vreme Angela sa sobom, to je baš neverovatno, mislim, ajde kao likom, što mislim, ne možeš da nosi ostalo, ali manirima, načinu priče, pogotovo kada je iznerviran ili negde kada je pasioniran, to je Angel sve vreme, znači jedino gde nije bio, to je kad igra u trećem nastavku Rane, kad igra negativca, onog lika koji je neki serijski ubica što radi srce, sve ostalo, on je tu je jedino Meni je fenomenalno kod njega što, makar u prvim sezonama dok je još bio mlađan, mada i tu nije nešto mlađan, ajde, ali kako fura taj izgled, istovremeno možda bude to kao ja sam Batman i mrči se okolo, a ima facu ko Zlati Retriever, onako, ima dobro čudnu facu. Demon with the angel face? Da, to ima smisla. I meni se sviđa taj i njegov character arc i generalno taj njegov redemption road. Jako je teško u serijama koje odu van od dosega treće sezone, na primjer, ali čak i više. Većina posle prve sezone već se izgubi taj neki kompas i likovi počnu da divljaju i počnu da bi svako sa svakim i više nije bitno, izgubi se fokus. A kod njega, kogod on se menjao, naravno, i dalje je to Angel. Mislim, i dalje su svi ti likovi zadržavaju neki svoj, da kažemo, pečat, to je, ja mislim, Videnovo maslo, zato što on jako dobro i čvrsto drži definiciju lika i onda s njima može se sprda i da pravi fore izmene, a jako je retko. Mislim, 5 sezona nije malo zapravo, jeste malo, ali nije malo. Razmazili smo se. Da, jesmo. A nijedan toliko nemamo utisak da je jedan lik izdan sa mogućnošću Conora koji mi se nije isto svidao od početka i uvek sam bio iz sezona da... Ali opet tako je napisan, takva mu je zapravo svrha bila. Da. Jer ne bi ništa radilo do kraja da nije bio takav od početka. Da. Ok, ko vam je najmanje omiljen lik, ko vam je najviše omiljen lik iz Angela? Ajde da kažemo... Pa dobro, ajde, svi, nećemo se... Ajde računamo Angelusa. Angelusa i Lidija. I Lidija mi je najbolji lik, zapravo. Dobar izum. Ja ne znam, ne mogu baš da se odlučim. Mislim, ja volim Cordy, naravno, zbog čitavog tog njenog iskupljenja, zbog onog momenta kad shvati kakva je ona sama bila do tada, koliko može da se promeni, koliko može da pomogne, ako može da pomogne, koliko će toga da uradi da bi pomogla, koliko će toga da žrtvuje, zbog svega onoga koliko je radila na sebi da postane to što je postala, početkom treće sezone, i mnogo mi je bilo krivo što su je skrajnuli i što su njen lik i njenu ličnost zapravo izbacili iz serije. Mi je imamo kroz celu, je li to treća beše sezona sa Jasmine? Ne. Četvrta već. Izbacili su nju kao ličnost zapravo. Postoji ona kao lik, ali to nije Cordy. I ona meni je strašno nedostajala u toj sezoni. Da, meni je Cordy dobar izbor zapravo. Moguće da je meni omiljen lik sa followed by, na primjer, Lorne.
mada lik koji se najviše menjao kroz celu seriju, u stvari nje nema u prvoj sezoni, ja mislim. Fred? I to je Fred. Fred nema čak ni u celoj drugoj, a Da. Fred upoznajemo u 4 poslednje Jel ona epizode od druge. onoga kakva je bila kad je pronađi u Pileji, pa kad dođe, pa kad postane onako, pa na kraju do Ilirije. Njoj su dali zapravo najviše prostora da pokaže kako ume da glumi. I to je sve lepo prošlo, ali meni je opet, i tu mogu da neku paralelu da napravim, i Kordi nam je sklonjena, da kažem, zbog nekog božanstva, Old One, nešto, šta je god bilo, bila Jasmine, i ona je bila nešto, neki Old One. I Fred je doživala istu sudbinu. I onda opet imamo taj neki boy band koji rešava stvari u 4. i 5. sezoni pri kraju. Boy band. Pa jeste, mislim, gledam ih, ili u... Tek kad dođe Spike je boy band. A dobro, o Spike-u ćemo posebno, Spike zahteva poseban deo. Spike zahteva svoju tribinu. Uvek. Ja volim Spike. Ali ja, kad ih gledam, kad prave planove, što u hotelu, što posle onim kancelarijama tamo, tačno se vidi da fale i Kordi i Fred, jednostavno fale među njima. Bili su mnogo bolja ekipa i mnogo bolji tim kad su svi bili zajedno. Dosta fanova je iz sezona da je Wolfram and Hart deo bez veze. Kad pređu kancelarije, da su iz sezona, da mi se to ne dopada. Mislim, ja nisam objektivan, tako da prihvatam svačije mišljenje na tu temu, jer sam svestan da nisam. Ne, ali dobro je, mislim, meni je dobar. Znači, zato što su, došli su do ono... Do klackalice. Do klackalice, jer Wolfram and Hart je malo sklonjen iz 4. sezone, ono kao i dođe i pobije ih sve, mislim, u Ellie Branchu. I to ide kako ide i onda, znaš, nekako... Ali dobili smo tu njihovu moralnu klackalicu. I onda kao dođe taj trenutak da ili će da ih izbaciš skroz iz priče, znači nema više Wolfram and Harta. Onda nemamo lepe kancelarije. I da praviš ono kao, imaš tu 5. sezonu, kao nema više Wolfram and Hart, ovo je uništio, nema Jasmine i onda je kao došlo tog trenutka. Mislim, šta sada, znaš, mislim, šta sada. Ali smo zapravo dobili dobar razlog. Zato što oni imaju, pa da, jeste, zato što sve zapravo što se dešavalo kroz sve sezone navodi na toga da sve konce su vukli zapravo kao senior partner, sve što se dešavalo u tom trenutku, pogotovo onaj dokument koji on na kraju, kad uđe u onaj Shanshu, kad dobije original ispred sebe, u kojem trenutku kažeš ti si čitao prevod, kao koji si zaostavio neke stvari, da imaš original ispred sebe i da i dalje ne znamo šta je zapravo u tom originalu, tad prvi put saznaješ da ima još nešto, da ima još nešto pored kad on potpisuje na njemu i odriče se te mogućnosti i potpisuje svojom krvju. Znači, ipak je to nešto, da, to je taj problem, Josh Whedon koji je zajeb napravio tražio se serija, da se dobije odobrenje kao tim, kako oni kažu, tim early stages, kao sezon. Ne, on, generalno, taj čovjek pravio neke diskutabilne odluke kada je reč o jako dobrim serijama. Da, dobro, ne pričamo o Firefly-u, ali ja bi, to smo već pričali. Ono što smo načeli na početku, mislim da je to najbitnija priča, što je glupo što ćemo sada radimo pri kraju, zato što smo ispoilovali sve što može da se spoiluje. Ali ja sam iz sezona, nekako iz sezona da, naročito kad imamo da dosta mladih ljudi nisu gledali Angela uopšte, i neko me je pitao šta je to Angel i zašto bi ja to gledao, manje više, sad kada si zakopan sadržajem. I onda sam morao da nekako to sročim u 3 rečenice, da napravim neki kao, pa zato što je baš dobro, veruj mi, znaš kao... Evo ja ću da kažem zašto je zapravo ceo Angel spada pod Buffyverse, zašto je Buffyverse ceo generalno jako dobar. Prvo, ajde da krenemo od toga, mislim, znači, ljudi koji su pisali, on je scenaristički jako dobro odrađen, mislim, ceo Buffyverse, zato što nema preterano puno rupa, dosta stvari se povezuje i neke stvari može da se vratiš 1, 3, 4, možda čak i sezonu pre, da bi se sve poklopilo kako bi se poklopilo,
Buffy ima tu zaokruženu, jer sve što je moglo se desiti međusobno između likova se desilo, nemaš ništa ni ostavljeno, znači sve to, znači jednostavno, nema, jako sam veći fan Buffy nego Angela, jednostavno smatram da je, znači, bilo bi totalno besmisleno da se nastavi u bilo kom smislu. Druga stvar, imate čoveka koji je radio specijalne efekte, zapravo maske i sve ostalo, to je John Woolwich, koji je krenuo kao učenik Toma Savinija i koji je već radio na vampirskim filmovima, konkretno radio je na Lost Boysima, radio je efekte i na Moj sused je vampir 2, to jest... Ja sam mešao, kad sam bio mali, sam mešao Lost Boys i prvu Buffy. Zapravo. Ne, u smislu kad sam pokušavao da se setim, bio sam baš mali, pokušao da se setim ona scena... Da, ja sam Lost Boys gledao ovdje u bioskopu, tako da, ne znam koji si godište, tako da ja sam gledao baš ono kad je išao u bioskope. I ono što kažem, znači taj čovjek je inače imao dosta ono vremena da usavrši i dosta stvari u tim maskama koje su se dešavale kroz tokom sezone je on postavio na neki novi nivo. I on je stvarno dobar, Tom Savini, to je njegov najbolji učenik, Tom Savini, kad je radio svoj prvenac Night of the Living Dead remake 90. nije radio nijedan specijalni efekt, na komu sve je radio John Woolwich. Znači, mislim, ajde s te strane. Druga, sve inkantacije koje se pominju u samom Buffy, taj onirizam koji se provlači, imena demona, imena svega što se dešava tu, oni su stvarno unajmili likove koji se time profesionalno bave. Ti možda ne veruješ da veruješ i da ne veruješ, čovek koji je još uvek živ, mislim, ima 90 godina, Kenneth Anger, koji je napravio jedno od najboljih filmova o onirizmu, definitivno i ta kao samoproklamani učenik, jeli ovog, sam i sad ne mogu se zove čovek. Koji je Telema, čovek koji smislio Telema. Crowley, Alistera Crowleya, i ta ekipa oko njega koji se bavi time, je zapravo učestvovala u pisanju, jer su bili stručni konsultanti na pisanju Buffy, na pisanju kasnije Angel. Tako da ti kad pogledaš šta se desilo, druga stvar, znači ja ne mogu ljudima ovdje isto da objasnim, da je ta, znači da stvarno taj Buffy u jednom trenutku i Buffy i Angel su bili popularniji od dosija X koje je navodno jedno, mislim ne računam kako se zove, Friendse koji su postali u kasnijim sezonama mnogo popularniji, ali, kako kažem, ova, Laila je dobijala tipa 130.000 po epizodi, mislim, kad je radila, mislim, znači možeš misliti koliko su dobijali ovi drugi, tako da su to cifre poprilično velike, tako da to je, baš mi je iznenađenje i ta odluka tih producenta, mislim, kao evo te daješ im tipa, pa ova je dobijala po pola miliona, mislim, Buffy tipa negde od 3. sezone pa na gore, to se povećavalo, to sada Michelle Gellar, pardon, i onda kao gledaš, mislim, kao, izvini, kao naš toliko dobio para, kao zašto si je prekinuo, što je ono... Ne, jednostavno da, potpuno tačno, sve se izdešavalo što je moglo da se izdešava i bio je organski kraj. Sve ono sa sve rukovodstva. Da. Na Buffy, ali Angel, onako, ostali smo uskraćeni, ali dobro, dosta projekata koje je radio Joss Whedon posle Buffy nisu zaokruženi nikad, kao što je Dollhouse, kao što je Firefly koji smo pominjali malo pre. On je na neki način uspio to da otvori, ako se sećate, on njegove Cabin in the Woods. To je sjajno. Tu zapravo, on je snima na setovima Buffy, mislim, to je ono kao što je interesantno i na setovima Angela, tako da tu možda na neki način onako negde kroz redove zaokružio neke stvari koje... Ali to mu je bio pet projekt, otprilike, to je radio koliko dugo. Da, i posle toga kad je spojio sve likove iz Buffy i Angela u onoj groznoj Shakespeareovoj verziji. Crnovi, da, to je bilo stvarno grozno. Ali dobro, kao naš, opet si vidio kao cijelu ekipu na okupu, kao naš. I dobri su, oni su sjajni zajedno zapravo. Ti ljudi imaju neku međusobnu hemiju koja može da radi. Da, tako da eto, radujem se, pomenjali smo tome, taj reboot koji treba se desi kao Buffy, nadam se i Angela, samo mislim, ne znam. Ja nemam ništa protiv zapravo iz svega toga, jer ne znam, mislim, za neke nove generacije možda treba da postoji neka nova Buffy, neki novi Angel. Zašto, šta, kao kad budu vidjeli kompjuter reći će, ne mogu ja da gledam, ovaj kompjuter je star. Ne, mislim da je ova generacije koje dolaze malo su
rade na drugačijoj frekvenciji. Znači, to sam ukapirao, pošto ono, i dalje idem u bioskope, gledam. Znači, njih zapravo u nijednom trenutku ne zanima kada neko ima neki dijalog između. Znači, ako nije, znači, ili ako se ne bavi nečim što je aktuelno trenutno tog trenutka, znači, ovo se ostalo, jednostavno oni nemaju strpljenja. Jedino kad prestaju da pričaju, to je kad je neka akcija na ekranu. Znači, to je apsolutno. A nije to samo, recimo, pominjući malo pre film koji je bolji nego roman. Koji? Prestiž, Stardust? Nije Prestiž, ne Stardust. Ne, nijedan od tvojih, nego ovi naši. Ovi naši, to je Blade Runner, starija generacija ovde razume, znači čak i generacije koje su recimo druga polovina 80-ih, koje su rođene druga polovina 80-ih, nemaju strpljenja gledati film dosadan. Tako da definitivno mora i serije i način na koji sada se izbacuju serije koje su popularne, da imaš ono tipa od 6 do 9, eventualno 10 epizoda, koje ti izađu sve odmah, koje mogu da se izbidžuju za dan, mora da ide ka tome. Šta god da se radi, ako se ikad bude radio reboot, mora da ide u tom formatu, mora tako... Nisam siguran da se... Ne, ovo je reboot. Ne znam. Ja, to je groz. Ne znam, nego mislim u format, jer znam da... Nemam pojma. Ne, nije format je isto ono... 23 epizode. Pa ne, nije 23 epizode, ali izlazi, znači nije ono, nisu sve epizode odmah izašle. Imamo jednu sestru koja je polusestra, koja je crnkinja, jedna koja je feminiskinja, jedna koja je lezbijka, mislim, to je ono kao ne. To je upravo suprotnost ono što ja pričao. Znači kao, jedno je biti progresivan tako što si zapravo progresivan, a jedno je tako što vidi, gledaj, mora da bude ovako i... No, da se vratimo... Da, kad se vratimo na Čari koji imaju inače prozivku na Angela i na Buffy u svojim sezonama kasnijima, da. Da, i zato je ovdje dodajem posle prvog slova kad izgovorom imate seriju. Ali inače isto, znači čovjek koji je radio specijalne efekte, ovdje radio i za, mislim, isti je čovjek radio i za Čari i čak mislim da su neki ljudi ono kao radili iste, mislim, slične stvari i na jednoj i na drugoj seriji. Dobro, imamo čekaj, pominje se dosije X u Angelu, u Angelu? Ima gomilu pop kultur referenca. Da, ali posebno da dosije X se pominje kad prozivaju Kate da dolazi samo na... Jeste. Scully, smiri se. Kao da, baš to. Da, i ona je nekako ono skrajnji. I ona, da, jeste. To je ono što pričamo, znači i kod nje smo imali jako zanimljiv, jako lik koji se eto malo menjao, dosta se menjao u odnosu prema ostalim likovima, naročito prema Angelu, gde su oni prešli od onog nekog eventualno simpatije do smrtnih neprijatelja, do ponovo do prijatelja. Ili već šta. I ona samo nestade žena odjedanput, ovako buf. Da, ja sam sve vreme čekao da kad će onaj moment da će ona da umre i da će to onda da bude... main pain koji će da potera seriju dalje. Pa, ja sam ono, hoće da... Kao, neće valjda samo da tako išezne, razumiješ, mora da bude neki veliki... Ne, pa eto ti veliki, pokušala da se ubije. Izgubila je posao, pokušala da se ubije, nije uspela i odi. Da, i on je isto jedno od ključnih likova kasnije u stripovima, tako da... Da, pokušali su... Mislim, ono sve što su, ovo sad što smo pričali, trenutno, to su nekako pokušali da isprave u stripovima. Jeste, interesantno je da su se u stripu oprali od one epizode Angela, kada Spike i Angel idu da traže Buffy u Rimu. Jao. To je onako kao onaj vir neki komik, znači kao da epizoda ne pripada uopšte ono kao Angel, mislim, ceo taj moment. I to naročito u tom periodu, to je 5. sezona i prethodna i sledeća epizoda su jako ozbiljne i bave se onim krajem sveta. I ovo je uletelo... Da, ono kao zatišete u buru, jel kao kad se oni vrate, tad kreće onaj haos. Da se u 8. sezoni Buffy koja kreće u stripu, da Buffy koja ide na neku akciju, kao ima njen prolog gde kaže kao ima 3 mene, trenutno. Jedna od njih je u Rimu i kao ludo partija sa čovjekom koji se zove Immortal. Tako da kao ta Buffy zapravo nije prava Buffy koja je u Rimu. Ja se ne bih dužno složio da mora da se, prvo da uopšte treba se pravi reboot, ne treba, i drugo, da reboot sad mora da bude, bog zna kako razvonjen i ono... Ja mislim da je Angel popriličan i Buffy, evergreen, u smislu da ljudi koji sad uzmu da gledaju Angela i Buffy, gledaju na to, znači pričamo tipa, zamisli 2000 godište, znaš, i stari, i mlađe,
oni na to gledaju kao staro dobro. Znaš, i kao, oni prilaze tome sa drugačijim mentalitetom nego što bi prišli kada idu bio sud da gledaju PPP-u. Jeste, da, interesantno je da moglo bi možda da se navuče novija generacija na Angela i Buffy kad bi se promenio format u smislu formata, jer pričali smo o tome, to je, ja sam sad kad sam binge-ovo, znači užasno me nervirao, znači Buffy sam teo da ogledam 9. put, zašto sam našao neke kao dobre, kao baš ono nešto, kao 720 neke televizije, ali 3,4 format. I to je ono kao gledati na velikom ekranu, to je pakao s onim šlajfnamos ovde, kada ga razvučeš, to je nepodnošljivo. I sad sam se setio pre ima jedno 6-7 godina, ako ne i više, kada su Next Generation, Star Trek Next Generation su uradili, izbacili su na Blu-rayu, gde su ga stavili, on je originalno, ja mislim, sniman u widescreenu. I stavili su sve epizode, su stavili u widescreen i to dobija totalno drugačiju dimenziju gledanja. I kada bi uradili sad za novije generacije, mislim, što apsolutno nije jeftino, kad se ne lažemo kod toga, pošto radimo u kinoteci, znam kako idu ti procesi digitalizacije, to bi definitivno moralo da prođe digitalizaciju u smislu ovu novu i da ga napraviš da zapravo bude u tom formatu widescreenu, da bi mogo da ponudiš, da bi mogo da gledaš na Full HD-u, da gledaš u 4K ili bilo šta drugo. Ja sam upravo shvatio da 2000-te nije dovoljno. Trebalo je 2005. godište, čovječe, da bi imao 15 godina, kao kad sam ja imao, kad sam gledao Angela. Da, mislim, ja moram da se nalažem, ja kad sam počeo da gledam Buffy koji je izašao, koji je 96. 96. Ja sam u tom trenutku imao 22 godine, znači nisam bio... Da, a dobro. To govori o tome koliko je to dobro pa dobro. Znači, ne moraš da budeš klinac, niti da budeš, poprilično je dobro. Sve u Buffy-a i u Angelu kasnije, odnosno dosta toga se svodi na njihov specifičan način dijaloga, razgovora, bantera. Pa da, to je to što jednostavno drži pažnju kroz epizodu i pokazuje likove, pokazuje radnju kroz nešto što može da se prati i da bude zabavno zapravo. A to što si rekla, i opet se nadovezujemo na ono što pričali ranije, meni je tu, Vidon je toliko dobar sa tim banterom i s tim dijalozima, da oni čak ne matore ružno. To sam pominjao, tih cringe momenta, to kao da nešto loše ostari, pa nije relevantna pop referenca. Zapravo mnogo toga... Toga ima začuđujuće malo. Kako beš, ja sam čitala za ovu prethodnu tribinu o Buffy, kako se zapravo kroz njihove dijaloge proširio određen slang u inače govor. Način na koji su oni pričali, na koji su koristili imenice kao glagol, recimo, koji se nije do tada koristio na takav način, proširio se u govor mladih i danas se koristi tako. Ja mislim da je primjer bio You want to Google her. Da je to bio prvo korišćenje Google-a u tom smislu kao glagol. To je bilo dosta interesantno, to je stvarno prvo korišćenje Google-a. Ne, u tom smislu. You want to Google her, u smislu glagola, da hoćeš da izgooglaš zapravo, što se u tom trenutku pogrešno shvati kad, ne znam ko već, od sagovornika kaže you want to Google her, ali se zapravo odnosi na sam Google. Ali što je, čekaj, to je 96. Pa pazi, on i dan danas prenosi. Google nastao par godina kasnije, su u nekoj kasnije sezoni. Pa da. A Search Engine je tipa od 2002. ili tako nešto. Svejedno, ali to je to. Nevažno, poenta je da on piše te dijaloge tako dobro da dobro stane. I da, mislim, posle gledaš Avengers-e pa si Suzana, aha, pravolinijski. To je taj isti talent u suštini. Interesantno, te pop kulturne reference, sećate Farscape-a?
Da. Naravno. Pa u jednom trenutku kada on treba nešto kao, ne znam da će se vrati na zemlju, to je nešto kasnije, recimo tipa drugi, treći sezon, kad je no more Buffy, no more. Jeste, da. Koga što godina uopšte? 98. Pa da, tad je počeo, znači u tom trenutku Buffy je možda bila u poslednjoj sezoni, kad je bila to kad je on pominjao, i Angel je bio, ne znam, tipu drugoj i tako nešto. Ili treće, nemo se. Poslednja je i četvrta, mislim, poslednja Buffy je četvrta Angel. Da, pa tako, ne mislim... Da, tu rekli. A, Spike? A sad Spike deo. Ko ne voli Spike-a? Evo, ja sam imao neke, moja snaja, inače obožava kao Spike-a, tako da ona recimo ima originale kao serije, sve ostalo, mislim kao, samo gde se pojavio Spike. Tako da to je... Pažljivo izabrano. Da, to je pažljivo izabrano. Profiltrirano. Meni je jedan od najjačih momenta u Buffy, kada se Buffy nešto vređa, sa Spikeom se svađa, i onda mu ona kaže, ajde beži bre ti Billy Idol za siromašne, bukvalno ga spusti, ja se zna. A on kaže, Billy Idol uzeo izgled od mene. Da. Obožavam. Ne, nego, tu smo dobili zapravo tu dimenziju zabavnog u 5. sezoni. Baš kroz Spike. Ono kaže da je Spike comic relief? Pa, a zar nije u 5. sezoni? Jeste. Definitivno jeste. Pogotovo onim epizodama dok još nisu, dok se nije materializovao. Dok je duhi. Dok je kao duhi, da. Stvarno je zabavno bilo, mislim to, jer... Da, on je u Buffy i on preživao veliku transformaciju. Pa da. Kroz njegove, koliko je, 4 sezone bio, zapravo. Od 3. Buffy pa do kraja, to je. On se pojavljuje u drugoj sezoni prvi put, onda kada dolazi, ne pojavljuje se u prvoj, u drugoj se pojavljuje kada on uđe u grad, pa nešto... Pa sruši... U drugoj epizodi druge sezone, mislim, već u početku druge sezone. Da, ali nešto se izgubi, pa se onda tek kasnije vrati ponovo. Izgubi se i oni drusila. Da, kad... Ali u svakom slučaju, on je prošao veliku transformaciju kao ličnost kroz Buffy, i onda smo ga dobili u Angelu, gde ga nismo očekivali, ali... Ne, ja inače imam problem, najčešće imam problem kada uzmu nekog, da kažemo to kao badass lika i onda ga naprave u comic relief, osim u ovom slučaju. Njemu to leži mu, uvijek je imao to u sebi i uvijek je furao taj polukomični, pa ne znaš kad je ozbiljan, kad nije ozbiljan i to sve. Ovde se bio i sezona, pa nešto, ima mi smisla da puste njega uzice i da kao, ajde spajkuj malo, Ne, on je to super, stvarno su ga ubacili onako kako treba i super su njegove i Angelove svađe, ona svađa kada slušaju 2 sata svi u kancelariji, niko ne sme da uđe kad se svađaju oko toga, da li bi pobedio u tuči kao caveman ili astronaut, mislim, to je ono kao to. Što zapravo se posle kroz epizodu vidi da su svi preuzeli tu raspravu i svi pričaju o tome. Ali super je, jer tu, pošto kao kroz celu i kroz Buffy i kroz Angela te kao flashbackove koje se ima da su oni tu, vidi se to uvek neki kao neku netrpeljivost prema njima, koji čak kao ranije, kao u prošlosti, ali se ovde se dobijaju neki fragmenti da u tom trenutku, što ipak su oni harali nešto tipa 150 godina. Pa 150, u stvari ovo 150 godina je nešto manje, ali on nastavio dalje. Kada trebaju da budu zajedno protiv nekoga i kad su bili loši, oni su tu, se vidi zapravo jako velika konekcija između njih i... Imamo onaj divni moment kad se uhvate za ruke u Engleskoj sad u poslednjoj sezoni, kao drži me za ruku, se uhvate za ruke, kao, a misliš da sam zaboravio St. Petersburg, i onda je razvuku onu žicu kojom, ne znam, odseku glave svima redom. Da, to i super mi je onaj moment u onoj epizodi kada jure Buffy, kad se prisjećaju
njihovog susreta sa Immortalom, kad ih Koji ih je držao zarobljene. Koji ih je držao zarobljene da bi mogao da spava sa Darom i Drosilom, mislim, to je prezabavna scena, ali interesantno što mi je ostao sve, mislim, mislim, kako izgleda taj Immortal, to je baš onako, veliki, mislim, kako bi mogo da izgleda kad, znaš, kao svi se lože na njega, to mi je ono kao ostalo, zašto nisam kao video, zašto nisu prikazali barem Zato što će svako da ga zamisli onako kako treba. Mislim, to je isto ona epizoda kad pokazuju, u Buffy kad pokazuju Drakulu, kad se pojavi kao Drakula, kad kaže kao spoof, kao smoke and mirrors, kao Drakula je kao samo kao smoke and mirrors. Ne, ja mislim da možemo da se složimo da je Spike jedan od omiljenih likova svima i da je dobro iskorišćen u Angelu, čak i kao komedni lik. Jeste, imali smo ne samo, dobro, nije samo to njegova svrha tu, imali smo jako dobar motiv za njegovo postojanje kao drugog vampira sa dušom. Da. I kao pitanje da li će šanšu proročanstva da se odnosi na njega ili ne. Da, zato što nije specifično rečeno ime, nego samo vampir sa dušom. Tako da smo tu imali opet i te neke malo dublje momente u celoj toj priči koji opet nisu, ne znam ja koliko, što kažeš, nabijani na nos, nego postoje jednostavno i tu se vidi da postoji, da utiču na njihove odnose, međusobne i to tako. Da, ima u jednom trenutku, kad se pojavi prve dve epizode, kad se pojavi, kad sedi za stolom, Angel ovako spomen, kaže, everybody got the soul these days. Šta je bro, svi imaju dušu, šta se dešava? To je bio moja stvar, jako. Ne znam, ja nekako sad kako pričamo, dolazim do zaključka da kad bi morao da prodam nekom zašto da gleda Angela sad, ja mislim da je to kao jedan od posljednjih primera, da kažemo, stare škole TV serija, koji u sebi ima i moderne dijaloge, koji nisu moderni zapravo, i duhovita je, na momente prilično duboka, i nekako, u jednoj rečenici jako je dobro ostavila serija. To je sve što me pitaju ljudi, kao, nemam pojma, brate, da gledam tu seriju, kao, ipak, verovatno imao dosta momenta koji su baš zastareli, ne, ovo je prilično, ja bi sad i to zapravo uživo testiram, mislim, devojka nije toliko mlada, ali nije baš ni stara, i dobro mi je voli i taoc ti je, znaš. Radit će sve što, da. Nije to idealno, nisu to idealne laboratorijske usluge. Ne, moja žena ne može da podnese, stvarno. Nije ne mogu, da, to je. Moja pogleda kad vidi, kaže, opet gledaš tu glupu plavušu. To je upravo ono gde nas je Joss Whedon zapravo iznenadio, što je uzeo taj kliše plavuša u miniću u nekoj tamnoj uličici koja zna da se odbrani za ovo. Eto, da malo, mislim, da se vratim, ja se izvinjavam, tu je Joss Whedon malo promenio svoj stav, zapravo jedna stvar šta se razlikuje Angel od same Buffy. Buffy je užasno rasistička serija. Zato što je u jednom trenutku, znači oni su svi u njenoj ekipi beli. I kad se pojavi crnac kao crnac u seriji, on je uvek negativac, mislim, kao nema, uvek, u Buffy je uvek negativac. Prvi put kad se pojavi crnac u Buffy, on je onaj lik što dolazi iz LA-a koji angažuje Fate i diluje sa Fate. Drugi put kad se pojavi crnac je u poslednjoj sezoni, kad je kao pozitivac koji treba da pomaže njim, direktor, koji na kraju ispadne zapravo negativac. Ne, na kraju ispadne pozitivac, ali ipak je on, ne može da bude u kontroverzna ličnost, okej, jasno. Kontroverzna ličnost ne, ali opet on nije deo genga, znači nisu ga primili, znači to je sve ostalo, oni su isključivo belci, imaš Buffy koja je plava, koja jeste ono po imenu i prezimenu, jeste malo, mislimo, nekog jevrejskog porekla ili šta li već, ali, glumica sama, Sarah Michelle Gellar, ali imaš i taj moment kada njoj otimaju rukovodstvo, to jest vodstvo nad Slayerima, kada ona kaže kao, ne vočeri, nego same Slayerke, kad izglasavaju da ne bude, kada ona kaže ovo nije demokratija ne dobija ratove, mislim, kao
kao kažem, to je zapečatilo nju kao zapravo znači taj arijevski moment koji drži ona od početka do kraja, dok kod Angela to drugačije, znači uvijek tu su svi izmešani, tu je kod naš, mislim, to što je on rekao, apsolutno ne obraćaš previše pažnje, znaš ono, kada ovo postaje kao lezbača, znaš ono, to je lezbača. Igramo se, nađi crnca. Ja to stavno, ja se izvinjavam, to pogledno ima ona serija Skine mrtve djevojke kada ova kaže, komšinica kaže ovo je lezbače. To mi je ostalo ovako, ali kao kada postaje gej, to je sve što krije, sve nešto ono to čudno gledaju, ne, ovde to je sve kao normalno prihvatljivo, veliki grad, pa ne. Čekaj, gdje se dešava Buffy? Što se dešava na selu? Pa to kažem, to ti je ono mesto gde kad dođe crnac, šerif ga odmah privede da vidi... Ne, to je naš dok kao LA, kao grad koji prihvata sve, mislim ima tu razloga, ali... Ima i razloga da, izvinim što se prekidam, ne, ali poenta je da taj Sunnydale i sve igranje sa tim tropama Valley Girl, oh my god, znaš, u to vreme, one su se družile isključivo međusobno sa bele devojke, razumeš, i kao njihovi beli ortaci i kao... Ali mislim da Kalifornija, mislim se obzirom da ostavimo Kaliforniju da to baš nije bilo tako, ali da je negde dole južno, onda bi mogo da kapiram. A ja mislim da se zapravo malo sad više učitava u to sada iz ove pozicije nego što je u tom trenutku uopšte obraćano pažnju. Od početka. Obraćano pažnju na to da su oni svi veli. Pažnju da je... Kada se pojavio, znači Buffy ubica vampira, u to vreme recimo bilo jako popularno par godina pre toga Beverly Hills. Znači Beverly Hills je ono simbol te bele serije gde su beli glumci gde crnaca praktično nema. Mislim i onda, ako su oni hteli da parodiraju to i do toga prave nešto drugo, onda je bilo sasvim prirodno da stave da to bude otprilike sličan kompozit likova, pa da onda radi sa tim. I takođe je bila kasnije, kad izašao onaj film Legally Blonde. I tu ima ona crnkinja, jel te, koja je njena ortakinja. I znam da je u to vreme, sećam se toga, ja sam bio u Holandiji, je bila kao frka panika oko toga što to nije zapravo dobro predstavljeno, jer ona nikad ne bi bila crnkinja. Ja sam se znao, aha. Dobro, ja ti imam argument, ima interesantan jedan podatak, ne znam da li ste znali za to, postoji ekipa koja se bavi pisanjem naučnih radova, znaš, naučnih radova o teorijama koje su vezane za Buffyverse. I to je baš ozbiljni naučni radovi. Čak ima i neka konferencija koja se apsolutno toliko ne bavi kao, ne znam, narativom, ne znam i sve ostalo, koliko se bavi zapravo teorijom vezanom baš za Buffyverse. Da. Još nešto posebno? Ne, ja samo hoću da ti pokušaš da mi prodaš Buffy i Angela, tačnije u jednoj rečenici do 2. Buffy i Angel, imam 42 godine i plačem kao beba kad gledam još uvek. Prodato. Može. Dovoljno se uživim da stvarno mogu da se rasplačem i da plačem i da šmrcam i da grcam i da jecam za neke epizode. Meni je bilo heavy kada dobro Doyle i bilo mi heavy posle Cordy kad... Boga mi i meni su i Fred i Wesley na kraju bili... Dobro, okej, jeste. Dobro. To je, ja mislim... Ćemo da zaokružimo. Ima neko pitanje? Svi oni što ne vole Spike-a su već odavno otišli. Ne, otišli su svi koji vole Spike-a, zapravo, to bi bilo logično. Bilo je 100 ljudi, znaš, i ko svi koji vole Spike-a su otišli. Evo ga Petri ko ne voli Spike. A on ne mogu ništa. Kad mi to desi? Dobro. Play us out, madam. To je to, ja mislim da smo se lepo prisetili lepih trenutaka, lepe serije. Bilo mi je drago. Ja ću samo da najavim sledeće nedelje čitaonicu The Theory of Bastards. Jeste. Nije 30. Sledeće nedelje je... pa... Danas je 16. Sledeće je 23. Ni 30. baš imamo čitaonicu. Ne znam, da, onda ne znam šta je sledeće. Onda super, lepo je, hvala što si mi rekao da je moja tribina za 2 nedelje umjesto za nedelju dana. Nešto je sledeće nedelje, dođite na ovo isto mesto u ovom istom broju da uveličate ovaj događaj. Da. I gledajte seriju.
E,